Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Mirjana Vladisavljeva, ova je emisija Otvoreni ekran. Da li je Srbija na istoku ili na zapadu, pitanje je koje se ovde već vekovima postavlja. Znači, ne unazad nekoliko nedelja ili nekoliko meseci, čak ni godine, nego vekovima se postavlja pitanje da li je Srbija na istoku ili na zapadu, mada zaista smo ovih dana ponovo pred tom dilemom i trebalo bi da se opredelimo kojim ćemo putem dalje ići. Možemo li ostati neutralni u odnosu na svetska dešavanja ili nas taj raskorak u kojem se nalazimo može skupo koštati? Večeras je naš gost i sagovornik u ovoj emisiji član predsjedništva Srpskog pokreta obnove, ali i direktor stranke Srpski pokret obnove, Aleksandar Cvetković. Dobroveče i dobrodošli, gospodine Cvetković. Dobroveče, bolje vas našao i hvala na pozivu u novom studiju. U novom studiju, da, bili ste već jednom gost. Gospodine Cvetković, evo, možda teško pitanje na samom početku, gde je, ne geografski, gde je Srbija? Na istoku ili na zapadu? Pisali su o tome da je Srbija na istoku, ali gde smo mi? Ili smo negde između? Srbija izgleda istok na zapadu i zapad na istoku i tako je stvarno već vekovima, kao što ste rekli. Geografski je jasna situacija gde smo, ali meni se sve više čini da jedan određeni broj naših građana kao da zaboravlja geografiju i kao da bi radije da živi u nekim tim idejama, ideologijama, zabludama čak i mitovima, da možemo da preletimo, da možemo da budemo tamo gde nismo i da nam je na kraju krajeva i mesto tamo gde nam nije mesto. Znači, jednostavno mi smo evropska zemlja i ne znam zbog čega, stvarno ne razumem, bez obzira što stvarno se trudim da ishvatim te različite ideje i tako dalje, ali ja zaista ne razumem kako je moguće da neko negira evropski identitet Srbije, da neko unutar Srbije priželjkuje da ne budemo Evropa kada već jesmo. Ili da non stop dokazuje i tvrdi kako smo mi, eto, so soli Evrope. Znate, ipak mi imamo dosta da trčimo za tom Evropom u smislu ipak i ratova 90-ih, i zaostalosti industrijske tokom 80-ih i 70-ih godina. Znate, ali to je problem i stvarno... I sankcija koje smo imali. Sankcija 90-ih koje su nam uveli, bukvalno čitav svijet. Ne, ne od Evrope, od čitavog sveta, pa i te pomenute Rusije. Jeste, i Rusija, da. I Kine na kraju krajeva. Da, oduše Kine je bila uzdržana, čini se. Da, a Rusija jeste glasala, je predsjednik Rusije glasao za sankcije, da se uvedu sankcije Srbiji. Ali negde početkom ovog veka, 21. veka, ta Evropa ili Evropska unija nas je svrstala u zemlje Zapadnog Balkana. Tako je. Šta to znači? Mi smo jedna od zemalja Zapadnog Balkana. Pa pazite, to se otprilike desilo, ako se ne varam, u isto vreme kada je Rumunija i Bugarska su postale članice Evropske unije, tako da je taj naš istok geografski postao ideološki, ajde da tako kažemo, zapad za nas. I samim tim, to telo evropskog kontinenta je zaokruženo i mi smo u sred toga. Tako da samim tim, mislim da Zapadni Balkan kao formulacija u suštini pokazuje i taj moment gde Srbija spada, gde nas vide, gde nas drugi vide i gde bismo mi konačno trebali sebe da prepoznamo, trebalo da sebe prepoznamo. Da. I sad, ono što je aktuelno ovih dana, mi jesmo kandidat već dugo, kandidat za članstvo u Evropskoj uniji, ali ovih dana jeste aktuelna činjenica da bi mi trebalo da se opredelimo, o tome ćemo možda malo više govoriti u ovoj emisiji. I sad, ja sam nekako insistirala na tome da u emisijama, kada jeste tema Evropska unija, govorimo afirmativno o Evropskoj uniji i o prednostima Evropske unije ili članstva u Evropskoj uniji, ali sad kao da imamo utisak da se više govori o nekim obavezama u odnosu na Evropsku uniju i ono što Evropska unija od nas traži u ovom momentu, a pre svega u vezi sa ratom u Ukrajini, ali naravno statusom Kosova. Pa znate kako, Evropska unija, to je dobra konstatacija da se stvarno veoma dugo govori inače,
Vi možda zaista govorite o prednostima Europske unije i članstva Srbije u Europskoj uniji. Da. Ali je činjenica da mi u stvari, bez obzira šta nam stalno nešto podmetali, da smo izloženi propagandi proevropskoj, pronatovskoj već decenijem i šta, mi nismo. Mi definitivno nismo, mi smo pod potpunim pritiskom jedne kontrapropagande. Jer ja činjenica, imam taj utisak. Da, jer činjenica je, vidite, i oni koji su propagirali Srbiju u Europskoj uniji, često su veoma pogrešno to radili i rade. Znači, ne možete govoriti o Europskoj uniji samo na nivou ideje. Ne možete govoriti o Europskoj uniji samo na nivou koristi, beneficija u smislu ekonomije i ostalo. Europska unija je projekat koji zaista traje od 1953. pa do sada. Znači, to se razvija od Evropske zajednice za čelik i ugalj, da, pa preko Evropske ekonomske zajednice, pa Evropske zajednice, pa do Evropske unije, pa ko zna do čega u budućnosti. Znate, i tu su najčudnije priče, ono, raspašće se Evropska unija. Evo, ja imam 45 godina. Ja mislim da, pa sigurno ovo, od kad je počelo višestranačje, slušamo kako će se raspasti Evropska unija koja se tek formirala, tako reći, pod tim imenom. I mi ovde u Srbiji stalno čekamo neki propast, neke tuđe ideje, a sve vreme smo kao na tom putu, u smislu mi smo kandidati za članstvo. E sad, šta je poenta? Ako vi želite negde da budete član nečega, valjda je logično da vi želite da prihvatite pravila igre koja taj klub ili ta liga, da tako kažem, promoviše. Znači, poenta, sedimo na evropskom putu i čekamo da se oni sete nas i da nas pozovu da uđemo, da, jer, za Boga, pa mi smo mnogo bitni. Znate, tu je jedan nivo problema. Drugi nivo problema je, mislim, problema sa shvatanjem Srbije i članstva Srbije u Europskoj uniji. Drugi nivo problema je u tome, čekajte, postoji Europska unija, znači, koja ima svoja pravna pravila, svoje regulative, svoje, tako reći, skoro pa su stigli bili do Ustava. Znači, imaju evropsko državljanstvo, imaju standarde, imaju mnogo toga što zaista funkcioniše već desetak godina, 20 godina, 30 godina, znači neki standardi se unapređuju tokom ovih decenija. Srbija je članica, kandidat za članstvo. Nije jedina. Evo, tu su i druge neke zemlje koje tek treba da počnu pregovore o pristupanju. Srbija je 2004. postala kandidat, je li tako? Ili 2000... Sad mi je nekako pobegao taj podatak, iskreno, ali mislim 2004. Nije ni bitno, možda i pre. 2001. možda... Možda i 2001. već. Međutim, šta je sada tu poenta? Slovenija. Socijalistička republika Slovenija u okviru Socijalističke federativne republike Jugoslavije pokreće kampanju Evropa zdaj zajedno s Jugoslavijom, u Jugoslaviji. Dolazi, nažalost, do raspada Jugoslavije, dolazi do krvavog raspada Jugoslavije, još veća žalost. Sve to što se nas ostalih na tom Zapadnom Balkanu staje, dobijamo neke druge, da kažemo, prioritete, a Slovenija nastavlja svoj evropski put. Slovenija od te 89. kada je, tako reći, 99,9% Slovenaca reklo da je za evropski put i evropsku Sloveniju, od 89. e ona 2004. postaje član. Znate, nisu imali rat, nisu imali sankcije. Imali su rat, ali onaj za izlazak iz Jugoslavije. Znači, oni su imali vrlo malo tih tegoba koje smo imali mi, ili Bosna i Hercegovina, ili pa i Severna Makedonija. Čak i Hrvatska. I Hrvatska, da. 2004. postaju član. Znači, evo sračunajmo. To je 15 godina puta evropskog da postanete punopravna članica. Jedna Slovenija. Sa takvom ekonomijom kakva je bila, ako se setimo, i u onoj Jugoslaviji, da kažemo, napredna. Šta onda da očekuje Srbija koja zaista, od kad je postala kandidat, dva koraka nazad, jedan korak napred, pa dva napred, pa jedan korak nazad. Znači, imamo, opet kažem, političke elite koje nikako da kažu građanima upravo to, šta su koristi od Evropske unije. Šta je poenta, zašto ćemo mi u toj Evropskoj uniji? Znači, nije to samo geografija, nije to samo taj bezbedonosni pristup, čekaj, ajde da budemo svi zajedno, jer prosto logično je, ako ste zajedno, lakše ćete prebroditi neke tegobe. Nego činjenica da moramo da pogledamo iskustva. Ovde se vrlo retko ili nikada ne pominje šta je i kakva je bila ekonomija Portugala pre ulaska u Europsku uniju. A šta je danas ta zemlja, ta Portugalija? Kako izgleda Lisabon? Kako je vino koje se proizvodi u Portugaliji? Da li ono ima plasman na tržište celog sveta?
Znate, ja sam pre 4 godine gostovao ovde kod vas. I to sam došao baš sa skupa u Tirani gde smo razgovarali na Balkanskom molitvenom doručku o nekim, da kažemo, tim idejama koje su, evo, sad se otvaraju, da tako kažem, i Otvoreni Balkan, i Otvoreni Balkan dobija neki izraz. A tada sam prokomentarisao, evo, mi ovde vidimo Minakvu na stolu, je li tako? Tada sam prokomentarisao da je jedna druga voda iz Srbije bila u hotelu, u svim sobama, u konferencijskoj sali, na tom skupu. Tu vodu, našu, iz Srbije, su pili i svi predsjednici Albanije, jer su svi bili na skupu, i bivši i tadašnji. Pili su bivši funkcioneri američke administracije. Pili su, znači, svi mogući ljudi sa Balkana su pili vodu iz Srbije. Ja sam prokomentarisao, kad smo mi to postali narod koji pobegao od vizije, od stvaralaštva, kada smo prestali da budemo pobednici? Jer jednostavno, po meni, to je ideja Evropske unije, pobednička ideja u smislu dajte da naše vrednosti koje imamo nesporno, Srbija ima svoje vrednosti i prednosti. Da plasiramo. Dajte da plasiramo na mnogo veće tržište. Dajte da naša kulturna dostignuća prezentujemo čitavom svetu, a to ćemo sigurno kroz, eto da se dotaknemo i tog materijalnog momenta, kroz mogućnost i predpristupnih fondova korišćenja u svim segmentima života i kroz razmenu studenata koju radimo sa Evropskom unijom. Mi ne radimo razmenu studenata sa nekim drugim svetskim silama. Znate, i mene zaista užasava ta stalna banalizacija priče o velikim silama, kao da živimo u 3 karte za Hollywood. Kao da nam je film postao živ. Ali dobro, neki su političari govorili da mi možemo na 4 stolice da... I zeznuli su stvar. Otvoreno rečeno. Taj raskorak o kojem večeras govorimo je neprekidno prisutan ovde. Tako je. I mi imamo, nažalost, i posle 5. oktobra velika razočarenja i velike prodate naše snove. Pre svega nas koji smo bili 90-ih opozicije. Prekinula sam vas, ali zato što bih da vas vratim na ovo. Neprekidno oni koji jesu protiv Evropske unije ili ulaska Srbije u Evropsku uniju govore kako nas Evropska unija neprekidno uslovljava. Pa je to bilo saradnja sa Haškim tribunalom. Ali pogledajte, opet da se vratimo. E sad, da li jesmo sada u toj situaciji kada se to nekako više vidi, jer dolazili su ovih dana predstavnici zemalja koje su u Evropskoj uniji i jasno su nam dali do znanja da mi moramo da se, bar ja imam takav utisak, ne znam da li vi imate takav utisak, da su nam jasno dali do znanja, hoćete li da budete deo Evropske unije, deo Evropske zajednice evropskih naroda, onda morate... E, to je to. Da. Upravo to što ste sada rekli. Stalno se govori u tom medijskom, da kažemo, o javnom nebu, stalno se govori o pritiscima iz Evrope, o tome da mi moramo nešto, da mi moramo nešto, ali pazite, stalno kao da zaboravlja se druga stvar. Ne mora ništa. Ali ako želimo da budemo deo jedne priče, onda moramo. Ne, ne, onda prosto moramo. Ne, ali pazite, hoćete da budete deo neke druge priče. Ajde da prebacimo lopticu. Hoćete da budete deo, da Srbija bude deo Evroazijske unije ili ne znam čega. Pa morate onda da poštujete pravila te unije. Morat ćete. I to je onda isto pritisak. Znate, to licemerje koje se stalno nešto promoviše kao Zapad je licemeran i ne znam nija šta, kako se odnosi i prema nama i prema Rusiji i prema svima. Ali čekajte, šta je sa našim licemerjem? Čekajte, hoću da budem deo jedne lige sportske, ajde da prebacimo na teren sporta. Znači, postoji liga i vi ste sad jedan klub koji želi da učestvuje u toj ligi, ali vi biste tako da učestvujete da vi donesete svoje pravila, a 20-30 drugih koji učestvuju da se prilagode vašim pravilima. Ili, pa čekajte, ako smo različiti, pa možemo i mi da igramo našu igru, a vi igrajte svoju. Pa je super, ajde da mi igramo vaterpolo na košarkaškom terenu, a svi ostali neki igraju košarku. Šta to znači? Da li smo mi blesavi ili... Dobar, ali sada konkretno jesu 2 zahteva. Naravno. Pre svega... Došli smo, doterali smo cara do duvara. Da se uvedu sankcije Ruskoj federaciji, a opet, druge strane, opet Kosovo kao tema koja je neprekidno na dnevnom redu, međusobno priznavanje ili već... Šta će biti i kako će to izgledati? Šta vi mislite? Da li mi treba da uvedemo sankcije? Konkretno vas pitam. Pa pazite, Srpski pokret ono je 11. aprila doneo programsku deklaraciju u kojoj smo se jasno opredelili kao prva stranka u Srbiji o tome kako vidimo situaciju
da je agresija izvršena na Ukrajinu kao nezavisnu teritoriju, nezavisnu državu, međunarodno pravno priznatu, da je time prekršeno sve moguće što je moglo da se prekrši i da je naprosto agresor Ruska federacija. To su neke nepobitne činjenice i ja mislim da čak i oni koji podržavaju Rusiju te činjenice ne mogu da spore, niti ih spore. Tu dolazi onda drugi nivo priče, da li je to opravdano, neopravdano i ostalo. Međutim, mislim da grešimo svi kada ulazimo u pitanje ocene šta je, propaganda je u ratu normalna stvar. Mi smo doživjeli ratove, mene to fascinira koliko naš narod, kao da, kad kažem narod, opet je to grupe određene, nije to ceo narod, ali postoje ljudi koji kao da se nama ništa nije desilo. I samo pamtimo to jedno bombardovanje 99. To ne opraštamo nikako. To nam je tačka, to nam je tačka razdvajanja svega dobrog i zlog. Zaboravljamo sve ratove 90-ih. Zaboravljamo šta su radile vojske Srba, vojske Hrvata, vojske Bošnjaka u Bosni. Zaboravljamo šta se radilo u Republici Srpskoj Krajini. Zaboravljamo šta se radilo u onim svim SAO varijantama. Zaboravljamo sve mirovne inicijative tog zlog zapada, zlog po znacima navoda. Zaboravljamo da je Rusija sve vreme to podržavala, te mirovne inicijative. Onda ide onaj argument, pa da, to je bila Jeljcinova Rusija. Pa gospodo, Jeljcin je doveo na vlast Putina. On je doveo direktora FSB-a svog tadašnjeg na mesto svog naslednika. To ovde ljudi uopšte kao da se ništa nije desilo. Ali to i ne znaju mnogi. Da, znate, Putin je doživeo... Neki imaju utisak da je Putin već vekovima... I to i druga, pa izgleda i on ima utisak taj. Da, vekovima na čelu Rusije ili već... Sve u svemu, kada govorimo o pritiscima, o Kosovu, o pitanju Kosova i Metohije, znate, imamo taj jedan problem gde su od 2000-te na ovam, se mnogo toga, od 99. u stvari, se mnogo toga izdešavalo. Zato kažem, zaboravljamo mi mnogo i ne govorimo o tome. I kad neko kaže, onda dobija drvlje i kamenje, zašto je rekao? Znate, Srpskom pokretu obnove izgleda je neminovna ta istorijska uloga da stalno govorimo nešto što drugi neće da kažu, a mi to prosto vidimo. Pa upravo se to i desilo sad pre nekoliko dana ili već nedelja, koliko je vremena prošlo, kada je predsjednik vaše stranke, Vuk Drašković, gostovao na televiziji N1, to je izazvalo burnu polemiku, pre svega na društvenim mrežama, od onih koji su ga hvalili. Pa i Vesna Pešić, njegova nekadašnja saborkinja, je na Twitteru napisala da Vuk Drašković ponovo govori ono što drugi ne smeju da govore. A opet s druge strane, bilo je oni koji su se pitali zašto uopšte Vuk Drašković se pojavljuje u medijima, ko je Vuk Drašković da govori o trenutnoj situaciji. Da, mene fascinira ta sloboda govora koja se promoviše tako što se pita zašto nekoga pitate nešto. To je fascinantno, znate, i onda se postaje pitanje, pa koja je razlika? Ako sa jedne strane jedni to govore, a sa druge strane drugi to govore, onda razlike i nema, je li tako? Da. I sad ja ne znam ko je sve gledao i ko je slušao ovaj šta je Vuk Drašković rekao u tom intervju na televiziji N1, nećemo sad prepričavati, ali ukratko, to jesu stavovi, je li tako, i vaše stranke? Naravno. To nisu samo stavovi Vuka Draškovića. On je predsednik stranke, ali samim tim kažem, mi smo doneli tu programsku deklaraciju i posle toga su izašli neki tekstovi gospodina Draškovića vezani za ukrajinsku krizu, odnosno za rat u Ukrajini, a ja bih čak vratio gledaoce, ako mogu, ima na internetu, može to da se pronađe, postoji tekst Vuka Draškovića iz 2019. čini mi se, pred vratima, ne, ili je možda bio 2021. ali pred vratima rata se zove. Znate, kada vam neko kaže nekoliko meseci ili godina na šta liči ovaj svet, da se zapad povlači, da se neko drugi podiže i da smo veoma blizu onoga što smo doživjeli 38. 39. a da nekoliko meseci ili godinu dana kasnije živimo u takvom svetu, znate, onda bi, ja lično bih pa malo poslušao tog čoveka šta govori i te ljude koji su spremni da malo budu oni petlovi koji kukuriknu pre vremena. Jer jednostavno, znate, ponekada morate čuti i glas savesti, glas razuma. Znate, nije pitanje, vi ste pitali da li treba uvesti sankcije Rusiji. Prva stvar, koje sankcije? Druga stvar, da li su sankcije usmerene prema vođama Kremlja ili prema Rusiji kao državi? Treća stvar, koliko je Rusa pobeglo od tog vođe Kremlja? Pa se doselili i ovde, naravno, doselili i ovde. Čujemo ih.
prave firme, naravno, prave firme, postoje podaci na APR-u koliko je firmi registrovano samo u poslednjih mesec, odnosno dva. Znači, imate činjenične stvari koje govore u prilog tome da se dešava nešto što zaista mora da izazove reakciju Srbije i Srba. Znate, meni je fascinantna ta činjenica da mi koji smo doživeli bombardovanje, doživeli ratove, možemo da pronađemo ikako u sebi opravdanje za agresiju. A opet vam kažem, čak i oni koji podržavaju Rusiju Vladimira Putina, znaju da je ovo agresija na Ukrajinu. Samo to pravdaju zato što je, ne znam, Ukrajina ratovala protiv secesionističkih teritorija, zato što je ugrožavala prava, zato što ovo, zato što ono. To su opravdanje, znate. Ali to će neke buduće generacije dati sud. Ne možemo nikada, pazite, mi ni uzroke Prvog svetskog rata, evo i dan danas naučnici, istoričari dolaze i osvetljavaju iz jednog ugla, iz drugog ugla. Znate, nije to baš tako jednostavno, e, gledam ja, ne znam, nešto na TikToku, nešto na društvenim mrežama, nešto sa Russia Today, nešto sa Sputnika, pa ja imam stav. Znate, nije to baš tako. Moramo malo dati to da odmakne, a opet kažem, ako nam je cilj da budemo evropska zemlja, ako su sve okolne zemlje određeni nivo sankcija uvele, a to su uvele zbog opravdanja, opet kažem, da je to zato da se osujeti dalje ratovanje u Ukrajini, da se zaustavi agresija. Znate, mi imamo 92. iskustvo da je neko sankcionisao Saveznu Republiku Jugoslaviju da bi se zaustavio rat u Bosni i Hercegovini. Da li je to bilo uspešno? Tu ide onaj argument, znate, mi smo doživjeli sankcije, pa nismo baš toliko željni da uvodimo drugima. Da. Jer je to pogađalo zaista i građane, o stvari, zaista građane je pogađalo. One protiv kojih je bilo usmereno je vrlo malo pogađalo, ako je. Znate. Ali, opet kažem, tu se postavlja ne samo ekonomski moment. Stalno je to, šta je vrednije, da li je ukinuti sad gas jeftini Srbiji ili ne znam šta, da li se odreći saveznika, da li, pa čekajte, niko nije pitao, a što se odrećemo saveznika iz Prvog svetskog rata, iz Drugog svetskog rata, zašto ratujemo protiv njih, zašto smo stalno okrenuti protiv tih saveznika. Mi iz Srpskog pokreta obnove od 1990. govorimo Srbija na zapadu, Srbija u Evropi, Evropa u Srbiji, to su nam bili slogani. Ja moram da podsjetim gledalce da smo mi od 1990. do dana današnjeg na istom stavu. Da Srbija treba da bude zemlja Evrope, zemlja Severnoatlantskog pakta. To je činjenica, da. Pazite, Srpski pokret obnove ne menja svoje stave u vezi sa evroatlantskim integracijama. S tim što nas stalno pozivaju da menjamo stave, ali izgleda ne čitaju. Dobro, neki ne čitaju i ne prate gostovanja predstavnika Srpskog pokreta obnove. Ali ono što je još Vesna Pešić, sad evo nju spominjem, ipak je ona saborac gospodina Draškovića bila, ona je napisala da gospodin Drašković je u tom intervju rekao ono što drugi opozicioni lideri, ili ne drugi, nego opozicioni lideri, jer ne znam da je da svrstan se po opoziciju, nije opozicija, ali opozicioni lideri ne govore, a trebalo bi da govore, trebalo bi da se izjasne. Vesna Pešić smatra da bi opozicijni lideri u Srbiji trebalo da se izjasne u vezi sa ovom situacijom sada. Ja mislim iskreno rečeno da se mnogo više izjašnjavaju predstavnici vlasti nego predstavnici opozicije. Znate, čak i vlast koja promoviše neutralnost kao vrhovnu vrednost, često je mnogo otvorenija i direktnija nego što to rade predstavnici opozicije, koji u suštini nemaju toliku odgovornost izgovorene reči. U kom smislu, ako možete da mi objasnite, kako to vlast je konkretno? Pa, čućete neke izjave zaista koje traže i uvođenje sankcija, koje govore o zaista mnogo važnijoj i snažnijoj proevropskoj politici buduće vlade. To čujemo iz redova vlasti, to ne čujemo iz redova opozicije. Opozicija kao da čeka da vidi šta će da se desi. Znate, vi nemate u opoziciji sada jasan stav, kao što je Srpski pokret obnove, iako čista opozicija 1998. rekla, čekajte, pa dajte da probamo da zaustavimo i dolazak bombardovanja i rata i sve, dajte da prihvatimo Rambuje, dajte da, znate, mislim da svaka politička stranka u ovoj zemlji ima jedan jedini najosnovniji cilj, da nikada više Srbiju ne podvede pod neku sankciju ili neke kaznene misije. Da li sada možemo da dođemo u situaciju, ako se opredelimo da ne kažemo njet Rusiji ili Ruskoj federaciji ili Putinu,
da nam budu uvedene neke sankcije ili da prekinemo taj put ka Evropskoj uniji. To je pitanje. Šta je naš cilj? Znači, mi moramo da znamo šta je naša strategija državna i šta je naš cilj. Ako je predsednik države rekao da treba u svom polaganju zakletve, rekao da smo mi na evropskom putu i da je naš strateški cilj članstvo u Evropskoj uniji, znate, imam utisak da često ne čujemo poruke koje se izgovaraju, a opet zbog ideološke ostrašćenosti ovakve ili onakve. Znači, jednostavno, dajte da se zakačimo za rečenice. Dajte da vidimo šta je poruka. I dajte da te rečenice onda podržimo da se sprovedu. Znači, Srpski pokret obnove ne beži od odgovornosti ukoliko treba da pomogne, ukoliko treba da bude taj, što kažem, petao koji kukuriće pre vremena. Ako treba da objasnimo ljudima, mi to zaista radimo ne zato što imamo ne znam kakav interes u tome, nego zato što jednostavno je to naša politika. Činjenica je da bi za Srbiju, po našem mišljenju, bilo sasvim normalno da nastavi evroatlantske integracije. Činjenica je da je posle 5. oktobra zvanična politika savezne države bila evroatlantske integracije. Činjenica je da se od toga usputno malo odustalo, odnosno da su predstavnici sada opozicionih, a tada vladajućih stranaka, uveli ta 4 stuba, pa se odustalo od atlantskih integracija, pa se proglasila neutralnost, pa sve. E sada, pazite, što se neutralnosti tiče... E sad, kako ćete vi ubediti i predstavnike vlasti, ali i građane Srbije, da mi treba da postanemo i deo NATO-a? Samo je, da, jedna stvar. Kako ubediti i vlast i građane koji kažu ne, nikako neutralno. Zato što mislim da svi polazimo od one strategije, da tako kažem, određenih struktura. Znate, između ostalog, jedino SPO i dalje ukazuje na to da postoje ovde u ovoj zemlji strukture kojima odgovara haos. U ovoj zemlji odgovara haos onima koji su nasleđeni upravo od haotičnih prethodnih režima. I sada vi imate situaciju da zaista, ja stvarno mislim da neko ko bi sada insistirao da Srbija ostane vezana za Rusiju koja je agresor, vodi antisrpsku politiku. Znači, potpuno odgovorno tvrdim, to je apsolutno antisrpska politika. Znači, mi treba da gledamo sebe, mi treba da gledamo Srbiju. Teza, da li ovo ili ono, i da li možemo biti neutralni. Prva stvar, 10 godina, ako ne i duže, pričamo... pre svega Vuk Drašković, ali pričamo stvarno svi iz SPO-a, neutralnost se ne dobija proglašenjem, jednostranim proglašenjem, nego velike sile vam kažu vi ste neutralni, u redu, odgovarate nam da budete neutralni zbog toga, toga i toga. Znači, ukoliko nama velike sile danas poručuju ne, ne treba da budete neutralni i ne, ne možete da budete neutralni, to ovdašnja javnost doživi kao pritisak. Pa izvinite, da li i to što iz Rusije stižu poruke, pa ne, nemojte ići u NATO i ok, idite u Evropsku uniju, ali ovim tempom, ili možda još i sporije. Znate, da li su i to pritisci? Da li su i to pritisci? Jer, pazite, tržište Evropske unije je regulisano određenim, pričali smo, zakonima, standardima, normama, koje moramo da implementiramo, da unesemo u naše pravne sisteme, svi na Zapadnom Balkanu, da bismo postali član tog kluba. To verovatno ne odgovara mnogima. Ni unutar zemlje, a ni određenim krugovima van zemlje. A ti krugovi nisu u Evropskoj uniji. Jer zašto bi Evropskoj uniji smetalo da implementiramo, da unesemo u naše pravne propise njihove? Da, ali onda neki kažu kako Švajcarska, kako eto do nedavno, ili još uvek Švedska, ali Švedska je podnela zahtev za ulazak u NATO. I inače je član Evropske unije. A inače je član Evropske unije, da. Ali ovaj... to sam htjela da vas pitam, kako to objasniti onima koji su protiv ulaska u NATO, da ćemo mi u jednom momentu zaista biti okruženi, već jesmo. Već jesmo, ali u jednom momentu ćemo zaista biti okruženi. Da li nam treba ponovo neki 27. mart? Evo sada, samo, izvinite, ova situacija kada je trebao Lavrov da dođe u Srbiju, nije mogao da dođe zato što mu nisu dozvolile zemlje koje su u okruženju da preleti i da stigne u Srbiju. Šta to znači? Kako ćemo mi onda biti zatvoreni? Nije samo to, evo pogledajmo i pitanje nafte. Jel stiže ruska nafta do Srbije? Nismo uveli sankcije, ali ta nafta mora da dođe nekako do Srbije. Šta ćemo sa gasom? Imaćemo dobar sporazum. Nećemo uvesti sankcije, ali šta ćemo sa gasom ukoliko taj gas ne prolazi do Srbije?
Znate, i mi smo ostali neutralni. Nešto sa Orbanom je Vučić. E sad, s druge strane... Da, da, ali kažem, s druge strane moramo biti svesni toga da naravno treba gledati Srbiju pre svega i to je to što sam krenuo da kažem. Znači, prva stavka je, odnosno prvi stav, ok, treba da budemo sa Rusijom i Belorusijom, to je naš put, onaj Šešeljevski koji je promovisan još u oči bombardovanja, je li tako? Pa su nam stigle bombe umesto Saveza. I kozaci na trg. Umesto Saveza, da. I izgubili smo sve. I prihvatili smo rat, i prihvatili smo Rambuje. Ne, ne, prihvatili smo Rambuje na kraju. Da govore da smo mi izgubili taj rat 1999 i da smo izgubili teritoriju. I onda se govori o okupaciji i o privremenom stanju i o zamrznutom konfliktu i onda se pitamo zašto je sada ponovo zahtev vezan za Kosovo i Metohiju. Zato što ovde mnogi traže da bude zamrznut konflikt. I nikako da se objasni onda građanima što duže bude zamrznut konflikt, pritisci će porasti, jer će jednostavno... I neće se završiti konflikt time što je zamrznut. Ne može. Mora kad tada se odmrzne. E sada, da li većina građana, a ja mislim da ne, ali da li većina građana želi da se taj zamrznuti konflikt otkravi, da tako kažem, tako da počne ponovo rat za Kosovo i Metohiju? Ja opet kažem, mislim da većina građana ne. I mislim da je propaganda unutar Srbije strahovito jaka. Propaganda koja drži Srbiju zarobljenom, koja nas drži na tom evropskom putu, ali da stojimo na evropskom putu. Znate, vi možete da stojite na putu i da vičete da ste na evropskom putu, ali je mnogo velika verovatnoća da će vas udariti neko vozilo koje juri mnogo brže od vas. Znate, na autoputu se ne stoji, na autoputu se vozi. To je. Da. E sada, spomenuli smo negde na samom početku razgovora, imamo još toliko vremena pa ćemo uključiti i gledaoce, znate da... Da, da. Mi na televiziji Kanal 9 poštujemo naše gledalce i uključujemo ih, ali ovaj otvoreni Balkan, mnogi govore, gospodine Cvetković, o tome da Evropska unija zapravo nas i ne želi, ne samo Srbiju, nego još tu neke države, baš i ne želi u Evropskoj uniji, nego evo sad nam nudi taj neki otvoreni Balkan, tu neku malu zajednicu tih Ista propaganda, malih država. Ista propaganda, da. Zato što je kuhinja potpuno pogrešna. Mislim, potpuno se pogrešno prezentuje. Otvoreni Balkan je fenomenalna ideja. Jer šta u stvari otvoreni Balkan pokazuje? Pokazuje da su te države otvorenog Balkana, evo u ovom trenutku inicijativa Otvoreni Balkan je inicijativa Severne Makedonije, Albanije i Srbije. Da te tri države mogu zajedno da naprave sporazume koji olakšavaju život građanima, olakšavaju promet roba, olakšavaju promet ljudi, prolazak granica, na kraju krajeva, da krenemo od banalnih stvari, ali banalne stvari čine naš život. Ne te velike teme, ne nacizam, fašizam, znam, ali činjenica da svi vole da što pre stignu na more, da ne sede na granicama, da ne prokuvavaju automobili. Znate, dajte da govorimo o malom čoveku da bismo rešili velika pitanja. Kad kaže mali čovjek, naravno mislim na to kao pojedinac. Evo, sad smo videli, danas je premijer Albanije, Edi Rama, zatražio od Evrope razumevanje za Srbiju i da ne pritiskaju Srbiju mnogo, da se uvode sankcije, da polako se vidi šta može i tako, jer jednostavno, znate, nama trebaju saveznici. A nama su valjda prvi saveznici komšije. Pazite, kad vama gori kuća, ako vam se zapali kuća, zaboravili ste šporet da ugasite. Pa ko će prvi da gasi nego komšija? A ako komšija neće da gasi, i ako je komšiji cilj da vama izgori stan ili kuća, onda to nije dobro po vas. Ne za to komšiju, pa i za to komšiju, na kraju kraja može i da se proširi vatra. Znači, najfenomenalnija, da tako kažem, ideja Otvorenog Balkana, jer je prosto to ideja Evropske unije. Da, jeste to poruka u nekom zajedništvu. Tako je. A mi s druge strane... I nikome... Ne, ne, ali pazite, i ta priča, te floskule, nas Evropa ne želi, zato nam potura Otvoreni Balkan. Ali šta vam potura? Potura vam da stvarate zajedničko tržište, da idete korak po korak. Evropska unija je putovanje. A odabir puta, to je ono što mi tvrdimo, i to je ono pitanje vaše, kako objasniti ljudima zašto NATO? Pa zato. Zato što je odabir puta NATO.
eto, Švedska i Finska odabiraju posle decenija neutralnosti, da, da, a članstva u Evropskoj uniji i činjenice da su Švedska i Finska su zemlje zapada, to ne možemo nikako sporiti, jel tako, i zapadne demokratije i socijalne, i socijalnog, da, blagostanja, da, i svega. Socijalno, znači, odgovorne države, da. Naravno, i ekološke države i sve, sve standardi koje bismo mi zaista, valjda, ako smo normalni i patriote, želeli za svoju zemlju. E, to je odabir puta, NATO. A putovanje je Evropska unija i mi sada treba da putujemo tim putem, što kažem autoputem, i ne treba da stojimo da nas neko ne bi pregazio, pretrčao, zaobišao. Treba da jurimo mi tim putem. A Otvoreni Balkan po meni je upravo to. Prebacili smo se u levu traku, dodali smo gas i želimo da stignemo negde. Da, a opet s druge strane, neki govore o tom uticaju ruskom ovde na Balkanu, da postoji mogućnost da i ovde ponovo budu neki nemiri, sukobi. Zato u NATO. Da li vi verujete da je tako nešto moguće? I zašto bi to Rusiji ili Putinu bilo u interesu? Naravno, bi mi odgovaralo, evo sad bi to momentalno skrenulo pažnju sa Ukrajine. Mm-hmm. Momentalno bi dalo mogućnost ruskom rukovodstvu da bude faktor mira i stabilnosti. Mm-hmm. Sećate se te floskule za Miloševića? Da, da. Zašto razgovara Zapad sa Miloševićem? Pa zato što je on faktor mira i stabilnosti. I on može da smiri situaciju na Kosovu. Da, donekle dok nije zapalio celu situaciju. Znači, poenta priče je Rusiji, apsolutno, Rusiji, kad kažem, znate, prvo i osnovno, moramo, to ćemo se i vi ja složiti, Rusija nije Vladimir Putin. Naravno. Rusija nije samo Kremlj. Naravno. Rusija nisu siloviki u Kremlju. Rusija su i pobijeni novinari. Stotine pobijenih novinara samo zato što su se usprotivili jednopartijskom sistemu. Pohapšeni demonstranti. Ko je Boris Njemcov? Zašto u Srbiji ne govore rusofili o Borisu Njemcovu koji je Rus, koji je vođa ruske opozicije, koji je streljan ispred Kremlja? I nikada nije pronađen ubica. Znate, mnogo liči na ono što smo mi doživjeli, što je doživio Vuk Drašković atentatima, što je doživjela na kraju kraja Srbije i ubistvom Zorana Đinđića. Naravno, da. Znate, znači, činjenica je da moramo da shvatimo da Rusija nije Vladimir Putin. Kada to shvatimo, onda sve ovo što govorimo nije antiruski stav. Naprotiv, Rusija, evropska Rusija, je Rusija napretka. Evropska Rusija, još od cara Petra Velikog, Katarine Velike, usvajali su, pazite, oni su usvajali Nemačka, ne, ali usvajali Nemačka pravila, usvajali Engleska pravila, usvajali Francuska pravila, francuskih dvorova, engleskih dvorova, pa pazite, Sankt Petersburg se pravi. Jel to francuski ruski? Se čekajte, govorilo. Jel Sankt Petersburg ruski izraz za Petrograd? I francuski se govorilo. Francuski se govorilo i sve to, ali pazite, i sve kulturne domete ruske su ljudi ostvarili upravo u evropskim kontekstima Rusije. Okretati leđa Rusije, okretati leđa Zapadu je u stvari ubijati Rusiju. I ja mislim, stvarno mislim da Srbija i tu treba da odigra ulogu da spas, mislim, ne možemo mi da spasimo, mali smo, da, mi, naravno, da, ali da naprosto da taj impuls, da shvati se da Rusija je i Miša Barišnikov, da Rusija je i istoričar Etkind koji danas, evo, objavljuje kako će se Ruska federacija raspasti zbog rata u Ukrajini. On predviđa to, ne želi, da, ne priželjkuje svojoj zemlji. Ali prosto vidi da ova agresija može da proizvede samo jednu centrifugalnu ili centripetalnu, ne znam tačno koja je to sila, ali raspad. Kao što smo mi doživjeli u Jugoslaviji, da jednostavno ta agresija koja se promoviše i prema sopstvenim građanima, i prema sopstvenim biznismenima, i prema sopstvenim profesorima, i prema sopstvenim, opet da kažem, građanima, koja otvara vrata da svi koji se ne slažu sa mnom nek izađu, nek odu. I u Evropu, i u Srbiju, koliko i svugde. Koliko je naših ljudi pobjegli 90-ih. Naravno. Ali dobro, odmah i sada. No, da uključimo mi gledalce. Poštovani gledalci, možete da se uključite ovaj razgovor. Imamo dovoljno vremena. Broj telefona je 021-522-733. Ja vas samo molim da budete kratki, da pitanja budu konkretna, da budu u vezi sa temom. Sačekat ćemo da se neko uključi, ali mi nastavljamo ovo što smo i započeli. Dakle, jesmo sada u tom raskoraku i opet ono kako sam i napravila uvod, pre tom dilemom jesmo ili istok ili zapad. Kome sada reći ne Evropi ili njet Rusi veliko? Da, da. Ne, kao što je Tito 48. Da, rekao, koliko kad, tu ima sličnosti. Da, kad pominjemo tu 48. Da. Znate, 44. revolucija pobeđuje Jugoslaviji. Cela, da kažemo, ekipa Titova
je u stvari školovana u NKVD-u i u sred Moskve. Da. Cela ta partija počiva na lojalnosti Staljinu. Cela ta država, u stvari, posleratna, još uvek se vode borbe. Još uvek ima četničkih jedinica koje se bore protiv te države i još uvek čekaju da se kralj Petar vrati. U toj situaciji da vi kažete ne onome koji ti je u stvari lider. Da. Znate. Koji to je stvorio. E, ali to ne bi moglo ništa da uspe da nije bilo podrške ovog zlog zapada. I to mnogi ne znaju, gospodin Cvetković, ali imamo nekoga na vezi. Dobroveče, izvolite. Halo, dobroveče. Zovem se Zvezdara Belkić. Drago mi je, izvolite. Pa ja mislim da mi evropske standarde i propise i tu praksu, pravnu njihovu i treba da usvojimo zbog nas samih, a ne zato što će neko da nas primi ili neće negde da nas primi. Ti zakoni evropski su predivni, humani, po meri čoveka skrojeni. Znači, uzmimo i prepišimo ili švedski, ili ne, nije bitno čije zakone i najbitnije ko će to da sprovodi. Mi imamo da. Ovde jednu istočnjačku despotiju, pogledajte samo medijsku sliku, pa ovo je istočnjačka despotija, mi nikad sa ovakvom vlašću nećemo u Evropu. To je jedno pitanje. Drugo pitanje je zašto mi ne i da li možemo uopšte da mi napravimo referendum, da pristupimo, ako smo za Rusiju, kao Falklandska ostrva Britaniji, da pristupimo Rusiji. Dobro. Zato da budemo član, da budemo član Ruske federacije. Gubernija. Da ovde dođe njihova vojska i sve tako. Dobro, hvala vam što nas gledate i u Beogradu. Da, ovo prvo pitanje jeste, pa ali to jeste mnogima jasno, ja mislim da mi želimo zbog nas da uvedemo te standarde i način na koji se živi, a ne zbog, ne znam, Nemačke ili Francuske. Pazite, ono što ja razumijem gledalca, međutim, činjenica je jedna. Isto, kao što sam pričao o propagandi ovoj pro-Putinovskoj i zaluđivanja naroda i zaglupljivanja naroda, što opet ponavljam je antisrpsko delovanje, sopstveni narod zaglupljuje. Znači isto, odnosno slično je i ta priča, pa mi nismo odmakli na evropskom putu. Mnogo toga je urađeno, samo što izgleda mi kao da se stidimo da to i kažemo. Kao da i državne institucije nemaju dovoljno snage da prebrode to, da otvoreno građanima kažu šta je tačno urađeno, šta još ima da se uradi. To je apropo i onog pitanja šta su benefiti, šta su koristi, a šta su pritisci. Znači, dajte da mi dobijemo informaciju šta je tačno urađeno. Ali pre nego što uključim, molim samo malo da sačekate, jer mora gospodin Cvetković da odgovore i na ovo pitanje koje je postavio gledalac. Da li vi mislite da ova vlast koju vi podržavate može da nas dovede? Srpski pokret obnove je deo vladajuće izborne liste. Srpski pokret obnove nema poluge moći. Srpski pokret obnove nije deo izvršne vlasti. Dobro. I to je tako već godinama. To je prva činjenica. Druga činjenica, da li ova vlast? Pa vlast mora, to je ovo što sam rekao, kad govorimo o vlasti, vlast je državna uprava. Državna uprava mora da otvori karte i da kaže, ljudi, ovo moramo da uradimo, ovo treba da se uradi, ovo imamo rokove, ovo liko, ovo. Da li vi lično verujete da Vučić može da nas uvede u Evropu? Ja verujem da svako ko je na vlasti u Srbiji može da nas uvede u Evropu ili da nas ne uvede u Evropu. Dobro. Znači, ja verujem, zaista, i hoću da verujem, samo da završim, dobro, znači, izvinite, samo verujem u sledeću stvar. Ako je strategija ove zemlje, Evropska unija, članstvo Evropskoj uniji, ako odaberemo put, a naše mišljenje da treba onda odustati i od vojne neutralnosti, kao što smo odustali od političke neutralnosti, i sam taj predsednik Vučić je rekao da mi nismo politički neutralna zemlja i da smo mi opredeljeni za Evropsku uniju. E onda moramo da presečemo i da kažemo, ok, ako smo u tom klubu, ako želimo da igramo u toj ligi, daj onda da poštujemo pravila te ligi. Dobro. Gledalac ima reč. Dobro reče, izvolite. Pozdravljam gosta u studiju i želim da ga podsjetim da je radnička klasa Jugoslavije izgradila državu, institute i fabrike i puteve i mostove i sve. I naš pastor crveni je vredeo u svetu. A onda je došao Vuk Drašković, srušio sve, govoreći, živećete život dostojan čoveka.
a to dosta, a on se brčka na moru, a ja na najlonu. Doviđenja. Doviđenja. Ja ne znam da li je Vuk Drašković bio u poziciji da sve to ruši, jer tada je vlast imao Slobodan Milošević. Ja moram stvarno da postavim jedno pitanje, da. Poštujući zaista činjenicu da je mnogo toga uređeno u Socijalističkoj Federativnoj Republici Jugoslaviji, da je mnogo toga uređeno u Federativnoj Narodnoj Republici Jugoslaviji. Ja sam i pomenuo i tu 48. zaista fascinantno iz ovog ugla sada kad gledamo, ali ja moram da pitam šta se desilo sa ovim našim narodom da zaista veruje u mitove, tolike mitove. Pa Kraljevina Jugoslavija je imala izuzetno razvijenu industriju za to doba. Sajam Beogradski je otvoren 1937. kao veoma moderna jedna institucija, savremena institucija. Sajam automobila se odigravao na tom predratnom sajmu. Znate, mi smo imali avioindustriju koja je bila daleko snažnija nego što je ikada socijalistička Jugoslavija napravila. Znate, moramo malo, imali smo industriju u Leskovcu, Leskovac je bio Manchester, znate, balkanski. Znate, nije došao komunizam i sve izgradio, a pre toga smo bili nepismena banda, neka koja ništa nije imala. Znate, jer onda ne bi ni ova restitucija ovakva traljava kako se sprovodi, ne bi ni ona mogla da se sprovede. Jer to bi značilo da ničega nije bilo pre komunizma, a nije baš tako. Da, morat ćemo o tome da ovu jednu emisiju posebnu emisiju o restituciji i privatizaciji, zašto da. To nije bilo obrnuto, zašto mi nismo uradili kao Česi, zašto nije mi nismo uradili da, kao Slovenci. Pa onda privatizacija. Zato što je došao Vuk Drašković, kako reče gledalac. Eto, znate, to sam baš htjela da prokomentarišem, nevjerovatna je činjenica. Nadam se da ćemo ponovo biti u prilici, jer nekoliko puta je gostao predsjednik vaše stranke na ovoj televiziji, da je toliko prošlo 30 i nešto godina, ali i dalje ona scena iz filma, jer se film zove Rane, evo tako, kada Berče kaže onu, neću da slujemo, ali kada spominje Vuka Draškovića da je kriv, zato što je čak i slika ili... A pazite, svi doživljavamo da živimo u sredini u kojoj sve češće čujete apologete Slobodana Miloševića i tog sistema. Sve češće čujemo, znači, da je on bio fascinantan vizionar, čovjek koji je uništio Srbiju, koji je uništio sve srpske snove, koji je izgubio sve ratove koje je vodio. I sada se... I svi su Srbi sad u jednoj državi. I pazite, i sada, pa i nisu, jer su otišli u inostranstvo, a i hvala Bogu imaju u Hrvatskoj još uvek Srba. Ima, hvala, da, to što kažete, jeste i u Federaciji. I u Sloveniji. I u Sloveniji. Evo, još jednog gledalca ćemo uključiti. Dobroveče, izvolite, molim vas samo da budete kratki. Malo dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, Miron. Dobroveče, Šabac, kažite. Da pitam samo gospodina Cvetkovića, seća li se on da je postala Srpska narodna obnova? Da li je tad bio član Srpskog pokreta OVK, da je bila Srpska narodna obnova? Kad su se rasturili radikali i oni. Znači, kada je Vuk postao Srpski pokret ovaj račun četnike. Sada ti radikala nema na vlasti. Znači, nema ih nigde i ne postoje. A i njih nema nigde. Srpski pokret ovaj nema, ne postoje nigde. Da nisu ušli u koaliciju i šta ima od čemu, onda ima da priča. Dobro. Da nisu ušli u koaliciju sa... Nije tema, večera zaista nije bila tema Srpski pokret obnove, nego, eto, tema je bila gde je Srbija, da li je na istoku ili na zapadu. Ja sam gospodina Cvetkovića pozvala baš zbog ovih reakcija nakon gostovanja gospodina Draškovića na televiziji N1. Gospodin Cvetković je direktor stranke i član predsjedništva, no nadam se da će doći gospodin Drašković. Činjenica je znači da... Kaže, nema vas, kako vas nema, kada večeras... Ja kažem, često se osjećam kao da bi mnogi bili zadovoljni da Srpskog pokreta obnove zaista nema, tada ne bi bilo nikoga da remeti ove snove, ove košmare, tada ne bi bilo nikoga da kaže kako stvari stoje, tada ne bi bilo nikoga da podsjeti šta smo radili 90-ih i ko je šta radio 90-ih, jer imam ponekad utisak da ljudi zaista bi verovali da je došao Vuk Drašković i rasturio Jugoslaviju, a nije, pokušavao je da je spasi, čak je bio zbog toga proganjan u Beogradu i u Srbiji, zašto nosi rešenja i predloge Stjepanu Mesiću, zašto govori o leopardovoj koži u Bosni, zašto govori, znate, ima srpska reč na internetu, može da se pročita sve. Nekom drugom prilikom pozvaćemo nekog drugog srpskog pokreta obnove, pa ćemo više govoriti o stranci. Jeste, večeras je ipak bila tema Srbija
u raskoraku ili već na kojem putu, to je glavna tema. I za kraj, šta vi mislite, da li bi trebalo da se i ostali predstavnici političkog života u Srbiji konkretno izjasne u vezi sa ratom u Ukrajini, naravno i Kosovom. Miro. Oni se ne izjašnjavaju ni o ratu u Srbiji, oni se ne izjašnjavaju ni o ratu u Hrvatskoj, oni se ne izjašnjavaju ni o ratu u Bosni, oni se ne izjašnjavaju skoro pa ni o čemu. I to je žalosna situacija da zaista politički sistem u Srbiji beži od tema. Znači, naravno da moraju da se svi izjasne o tome, ali šta znači izjasniti se? Ja opet ponavljam, sankcije Rusiji, pitanje rata u Ukrajini, šta se čeka? 11. aprila, ponavljam gledaocima, 11. aprila smo programske... Da i vlasti opozicije čekaju da se završi rat. Pa nije, pazite, država Srbija je jasno rekla da poštuje teritorijalni integritet i suverenitet Ukrajine. To je vrlo direktna i jasna poruka. Ono što naravno nije do sada urađeno, to su te uvođenje sankcija, bilo kog oblika sankcija, Kremljom. Ja ne vidim razlog zašto ne, pogotovo što ekonomski razlog zaista nisam siguran da postoji, jer pazite, sankcije Srbije Rusiji ne bi oštetile Rusiju. A da li bi oštetile Srbiju ekonomski, to je veliko pitanje upravo zbog onoga što smo pričali. Ako nama i bez uvođenja sankcija ništa iz Rusije ne može stići, pa ni Lavrov, onda zaista se postavlja pitanje šta mi to čekamo. A na sve to, aman ljudi, šta mi čekamo, neko je napao drugu državu. 2600, samo da kažem i to, 2600 projektila je za ovih 100 i nešto dana palo na Ukrajinu. Koliko mislite da je projektila zalutalo kao što je zalutalo projektila NATO-a na naše civile? Da li ova zemlja, koja stalno podstiče to, NATO je nas bombardovao, ima pravo da te projektile ruske naziva božanskim, kada ih i sami Rusi zovu satanskim. Imamo li pravo da, čuvši reči patrijarha Porfirija o oruđima nemira u besedi za Spasovdan, ne vidimo da to oruđe nemira trenutno pada na teritoriju Ukrajine ili ubija ukrajinske civile i Ruse, etničke Ruse, i Ukrajince, i ko zna koga sve ne. Znači, poenta je, rat mora da se zaustavi. Kako? Ako su sankcije put, uvodimo pobogu sankcije da zaustavimo rat. Ako je to da mi sebe zaštitimo, politički, geografski, ekonomski i bilo kako drugačije, da ne izgubimo dostignute ciljeve na evropskom putu, pa onda uvedimo te sankcije kao što je Rusija zbog istih stvari uvela sankcije SR Jugoslaviji. Nisu nas pitali tada da li će to pogoditi naše bebe, naše tržište, naše... Ništa nas nisu pitali Rusi tada. Gospodine Cvetkoviću, neću ništa da dodam, dovoljno ovo što ste sada rekli i s time ćemo i završiti. Hvala vam što ste bili gost večeras u ovoj emisiji. Poštovani gledalci, hvala vam što ste nas gledali i evo, razmislite o vama o čemu je gospodin Cvetković večeras govorio. Laku noću.